Zbog razvoja ministra Srđana Verbića, pomoćnika ministra Ljubišu Antonijevića, gradonačelnika grada Kraljeva Tomislava Ilića, zamenika gradonačelnika Miluna Jovanovića, predsednika Skupštine Sretena Jovanovića, načelnika Raškog okruga Nebojšu Simovića, načelnika školske uprave, direktore srednjih škola i osnovnih škola iz grada Kraljeva, direktore domova učenika iz Srbije, predstavnike policije, predstavnike medija i ostale drage nama goste koji su danas prisutni ovde. Posebno pozdravljam decu doma učenika srednjih škola iz Kraljeva, zbog kojih smo zapravo mi danas svi ovde prisutni. Zahvaljujem se Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koja je prepoznalo potrebu za ovakvim objektom i mogu da kažem ne samo prepoznalo, nego izdvojila sredstva za realizaciju. Zatim, gradu Kraljeva, koji je poklonilo Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a za potrebe doma učenika, ovaj plac ovde gde će ovaj objekat da bude izgrađen. Zapravo to je sportska hala, gabarita 1150 kvadrata, znači i sportska hala i ja sa pratećim aneksom. A nama u domu učenika srednje škole u Kraljevu preostaje lakši deo posla da i ovaj objekat izgradimo. Nadam se da ćemo to za nepunu godinu dana da se nađemo na istom ovom prostoru, placu ovde, pored već izgrađenog objekta. A sada bih zamolio ministra Srđana Verbića da nam se obrati. Učenici, mi danas živimo u jedno vreme kada nam je jako važno da se svaki dan bavimo borbom protiv nasilja. To je nešto što sa čim neke ranije generacije nisu morale da se suočavaju baš svakodnevno, a mi moramo i moramo stalno da izmišljamo nove načine kako da se sa tim izborimo. Nije lako. Nije lako, nema dovoljno vaspitača, nema dovoljno ljudi u pedagoškoj službi, u školama koji bi se time bavili. Nema dovoljno oni koji bi se bavili karijernim vođenjem, koji bi zaista mogli da ukažu na to kakve sve teškoće čekaju učenike i u karijeri i u daljem životu. I jedan od načina za borbu protiv nasilja jeste da imamo dobre učeničke domove. Učenički domovi definitivno rešavaju mnoge stvari koje u školama bez domova nema. I mi ovde imamo jedan sjajan učenički dom. Imamo lokalnu samoupravu koja je spremna da pomogne maksimalno, imamo novca kojim bismo mogli da podignemo i sportsku halu, a znamo da sportske hale su ne samo odličan dodatak na ono što imamo u školama i učeničkim domovima, već jedno mesto okupljanja za celu zajednicu, jedno mesto koje
dodaje one aktivnosti koje mi stalno priželjkujemo za, za učenike i za studente, ono mesto koje će potrošiti taj višak njihove energije koje se ne tako retko ogleda u, upravo u onom pominjanom nasilju. Sportske hale su odličan način da se borimo protiv nasilja. Učenički domovi takođe. Ovde ćemo imati unapređenje nečega što već odlično funkcioniše i s obzirom da je novac tu, da su paneli pripremljeni, da su mašine već spremne, mi ćemo u vrlo kratkom roku sklopiti tu halu i nadam se da se sledeći put vidimo na otvaranju. Hvala vam svima što ste danas uveličali. Nemojte meni, ja sam ko Q plus plus. Poštovani gospodine ministre Verbiću, poštovani pomoćniče gospodine Antonijeviću, dragi prijatelji, grad Kraljevo je svakako prepoznao ovde, pogotovo što je i ranije smo sarađivali sa domom učenika, pre svega mislim oko studentskog doma, evo sada i oko doma učenika i upravo kako je rekao gospodin ministar, pomažemo svemu što se tiče školstva i ja moram pre svega da se zahvalim ministarstvu prosvete, jer mi smo dobili još neke radove koje ćemo raditi pre svega na tehničkoj školi, radit ćemo na šumarskoj, na poljoprivrednoj, to je sve zahvaljujući dobroj saradnji pre svega lokalne samouprave i ministarstva prosvete, a samim tim i vlade Republike Srbije i svedoci ste da je premijer vlade gospodin Aleksandar Vučić rekao da će u narednom periodu svaka škola biti renovirana i bit će dostojna učenika koji pohađaju te škole. Takođe moram da napomenem da je upravo ono i što je izrečeno da što se tiče nasilja vršnjačkog koje imamo po školama, ovo je jedan od načina kako ćemo to sprečiti. Ja se ovom prilikom zahvaljujem ministarstvu, zahvaljujem se direktoru, a mi kao lokalna samouprava svakako ćemo i dalje pomagati, pre svega što se tiče učeničkog standarda i poboljšanja rada u školama. Hvala vam svima.